Dobar dan, poštovani gledaoci, i ove subote u 14 časova, kao što ste navikli, družimo se, pevamo, pričamo, a sve tu u emisiji Gold muzički magazin. Naravno, osim naših fantastičnih gostiju, družimo se i sa generalnim sponzorom, a to će kao i uvek biti Bioklinika. A danas su sa nama dva vrsna pevača koji imaju iza sebe mnoštvo hitova, impozantne karijere i mnogo publike. Reč je o Radiši Uroševiću i Nedi Ukraden. A kao što sam na samom početku najavila, sa nama su danas Nedo Kraden i Radiša Urošević. Dobrodošli. Kako ste? Bolje vas našli. Hvala lepo, dobro sam. Evo, Nedo, vi kao i uvek fenomenalno izgledate, ja moram da primetim. Hvala na, hvala na kompliment. Jednom prilikom kada smo radili intervju, rekli ste da za vaš dobar izgled je uvek zadužena vaša publika. Je li to i dalje tako? Tako, da. Pa ja sam došla sinoć iz Slovenije. Petak sam bila u Šibeniku, u subotu u Sloveniji. Znači, radim zaista punom parom i sigurno da ta, pogotovo mlada publika, daje jednu posebnu energiju. Oni te ponesu, oni imaju jednu divnu mladost koja te ispunjava. Drugo, sami ti nastupi po sebi su, kad se radi u diskoteci, onda je to, osjećaš se isto kao klinka. Ali dobro, mislim, znaš kako, ovaj se posao radi pre svega zato što se voli. I kad nešto radiš, a to ti je usput i ljubav velika, onda ništa nije teško. Evo, oboje ste jako dugo na stradi Radiša, vi ove godine obeležavate 40 godine, ili tako? Baš tako, da. I kakav je utisak sada, posle toliko vremena, kako vam se čini današnja muzička scena u odnosu na ono kada ste vi počinjali? Pa dosta velika razlika, počevši od toga kako se i na koji način snimaju ploče, odnosno CD u poslednje vreme, ali ja se osjećam tako kao da sam počeo. Jer za mene je svaka nova ploča, svaka nova pesma jedan nov izazov, nov početak, novo dokazivanje. Tako da i ovde večeras je za mene jedan nov izazov. I ja se nadam veoma uspešan i za vas, i za mene, i za publiku. A recite mi, hoćete na neki način obeležiti 40. godišnicu? Pa evo, čitate mi misli, upravo razmišljam o tome i u dogovoru sam sa nekim ljudima da ove godine, odnosno da sledećeg meseca napravim jedan solistički koncert, najverovatnije u Sava centru. A vi ne delimate u planu možda neki koncert? Znaš šta, ja sam obeležila 40. godišnicu svoga rada. Nažalost, mi to sami obeležavamo, niko neće da se seti od naših udruženja, naših ministarstava i tako dalje. Mislim da je retko da neki umetnik doživi tolike godine na estradi, da je pritom i aktivan i uspešan, kao što je kolega Radiša i ja. Ja sam u Sava centru napravila jedan divan solistički koncert. Taj DVD sa koncerta treba da ugleda svetlo ovih dana. Dobro. Znači da izađe u izdanju City Recordsa. Jako sam ponosna na to jer sigurno je velika ljubav i ogromna materijalna sredstva. Plus, naravno, godine pevanja, godine dobrih pesama, uloženo u sve to skupa, izvanredan orkestar, mnogo sati vežbanja, mega mix benda, celog ansambla, trubača, Dejana Petrovića. Znači, jedan stvarno nesvakidašnji presek jedne moje vrlo bogate karijere, plus, naravno, iznenađenje. Eto, opevali smo i nešto lepo narodno. Tako da, bit će mi drago da publika vidi to kako je izgledalo u Sava centru. A ja se vrlo ponosim što i nakon 40 godina sam vrlo aktivna. Nastavit ćemo priču o vašim muzičkim karijerama i još mnogo čemu. Nastavljamo dalje sa razgovorima, dragi moji. I naravno, za sve vas koji ste se sada uključili, sa nama su Nedo Kraden i Radiša Urošević. Evo, Nedo, ja bih se opet vratila na vaše početke. Poznato je da ste vi završili dva fakultete, je li tako? Da. Kako ste se odlučili na kraju da se bavite pevanjem? Kako je ta ljubav? Pa nisam ja odlučila. Odlučio je život, stice okolnosti. Prevagnula je, kažem, eto, jedna velika ljubav, iako sam se školovala za nešto drugo. Znate, kad vam se desi uspeh jednog albuma, jedne pesme, pa drugog, pa trećeg, onda prosto više ni ne birate. Jednostavno idete iz koncerta u koncert, iz grada u grad, sa kontinenta na kontinent. Nekad je to bila velika Jugoslavija u kojoj si pevao danas u Skoplju, sutra u Mariboru, preko sutra u Doboju, pa onda u Novom Sadu i tako dalje. Na moju sreću, sad je otprilike tako, nije više naravno kao što je bilo, ali na neki način opet imam to neko tržište. Ali hoću da kažem da taj ti se uspeh desi i ti sad u tome učestvuješ aktivno, jesi srećan zbog toga ili da kažeš ajde, baš mi briga, sad neka ploča tamo izašla.
A čovjek ne može da kaže baš ga briga, jer kad vidiš pred sobom par hiljada ljudi, kad vidiš pred sobom uspehe, nagrade, velike tiraže, onda samo čovjek može da kaže hvala ti, dragi Bože, kad si mi dao i talenat, i snagu, i ljubav, i jednostavno sposobnost da to sve izgura. Radiša, poznato je da vi u narodu važite i za, osim sjajnog pevača, za velikog domaćina, je li tako? Pa tako kažem, ja se trudim. Držite cvećaru, držite radiostanicu. Da. Mislite da je možda to negde uzrok vašeg tolikog uspeha i popularnosti koja tako dugo traje? Pa znate šta, ja od samog početka sam razmišljao tako da jednog dana mogu da promuknem i da ne mogu da živim od ovog posla, odnosno od pesme. I razmišljao sam u tom pravcu da imam nekakvu odstupnicu, kako ja to kažem, da se nešto drugo u životu otvori, da se počne da se radi. A s obzirom da je supruga veoma preduzimljiva žena i voli da radi i ume da radi taj posao, a i sinovi su, hvala Bogu, odrasli. Tako da smo ušli u jedan biznis, da kažem, koliko to može da se nazove biznisom uopšte, jer na današnje vreme sve je to diskutabilno. Ako si na pozitivnoj nuli, to je super, ali jednostavno smogli smo snage da kupimo svoje lokale, imamo. Otvorili smo cvećaru, radiostanica, imamo svi svoj posao. Ujutru kad ustanemo, nemamo da razmišljamo ono gde ćemo da se dosađujemo, nego jednostavno svako ima svoj posao, tako da to funkcioniše veoma lepo i ja sam zadovoljan. Moj posao još uvek, da kažem, da kucnem u drvo, ide dobro, odlično, tako da... Nedo, poznato je da su vaša onako negdje najveća ljubav makedonske izvorne pesme. Pa ja volim narodnu muziku uopšte, ne samo makedonsku, makedonsku zaista volim, ali odrasla sam, kao mala sam uz radio ovako, čučala i sedela i učila, pre svega Sevdalinke, divne pesme iz Bosne, koji su bosanski pevači zaista fantastično pevali. Imala sam od koga da naučim. Drugo, potekla sam iz Dalmacije, volim i tu mediteransku i dalmatinsku pesmu. Tokom dugogodišnje karijere od Slovenije do Makedonije zavolela sam svaki segment te naše zemlje, pa i naravno njen melos, i harmonski, i ritmički, i prosto ponosim se time. Ja sam uvek u svojim pesmama gajila taj neki etnozvuk, bez obzira koliko je to bila pop muzika, tako da sam ostala negde verna toj tradiciji do dana današnje. Recite mi, možemo nešto uživo kratko da čujemo? Misliš nešto narodno? Naravno. Pa ne znam šta, evo, kolega je tu veći ekspert od mene. Evo, Neda i ja, znam da Neda voli da peva i odlično peva Zvezda tera mjeseca. Da, može. Zvezda tera mjeseca, Zagoru ga otjera, Zagorico vodica, na vodici curica, bijelo lice ubiva. Hvala vam puno, divni ste. Evo, neću vas prekidati u pevanju. Recite mi, ko će nešto da nam otpeva prvi? Hoćemo od Nede da krenemo. Pa evo, ja ću vrlo rado da vam najavim. Dakle, ova prethodna godina čini mi se da je bila obeležena ovim mojim hitom Da se nađemo na pola puta, koje stvarno pevali svi od Slovenije do Bugarske. I vrlo se ponosim što je to delo jednog mladog čoveka, neafirmisanog autora koji sigurno će biti jednog dana velika zvezda. To je moj klavijaturista Dušan Bačić. Ja bih sad otpevala jedan duet, jedan zanimljiv duet s jednim mladim pevačom Ivanom Zakom. Takođe je autor moj klavijaturista Dušan Bačić. Snimili smo jednu lepu pesmu koja je za kratko vreme, to sam se uverila na nekoliko koncerata od Slovenije, Hrvatske do Srbije. Znači, pesma Tetovaža je baš osvojila srca, pogotovo mlade publike. Ok, Ivan vas sve čeka na podijumu. Slušamo naravno Nedu Kraden i Ivana Zaka. Romantik, ali ti si mi okrenuo svijet, te tvoje oči su mi vratile osmijeh zauvijek. Spavao danju budan, čekao zore, sa drugim.
mario, nisam gledao na sat. Trošio više nego što imam love ponekad. Na srcu mom stoji kod te kolaža, tvoje ime kao naran uvijek. Kad potrošiš život kao baraba, a onda najviš na anđela tek. I više nismo isti kao prije, sreća moja zbog tebe. Bolje i sama nego sa bilo kim. Samo sa tobom više nikad samoću ne poželim. Spavao danju, buda čekao zore. Sa društvom bio nisam gledao na sat. Trošio više nego što imam love ponekad. Na srcu mom stoji kod te kolaža, tvoje ime kao naran uvijek. Kad potrošiš život kao baraba, a onda naletiš na anđela tek. I više nismo isti kao prije, sreća moja zbog tebe. Srcu mom stoji kod te kolaža, tvoje ime kao naran uvijek. Kad potrošiš život kao baraba, a onda naletiš na anđela tek. I više nismo isti kao prije. Na srcu mom stoji kod te kolaža, tvoje ime kao naran uvijek. Kad potrošiš život kao baraba, a onda naletiš na anđela tek. I više nismo isti kao prije, sreća moja zbog tebe.